Zdravo, kao što vidite po naslovu, ovaj je video koji, neću da kažem da mi svi traže, ali me svi kritikuju zbog ovoga. Uglavnom, kao što znate, ja imam dugačku kosu. Dobro, ne mogu da kažem da je dugačka, nego imam dužu kosu. Uglavnom, svi znate na ovom videu na kojem sam rekao da ću se za 8000 lajkova šišati. Prvo i prvo, ja uopšte nisam očekivao da će na tom videu biti preko 10.000 lajkova. Verovatno sad kad bi tražio na nekom novijem videu 10.000 lajkova, to ne bi bilo moguće jer su to bili ti fidget spinner videi da sam ih ja uništavao. I gde je to pogledalo preko 60.000 ljudi, gde je to ja na šestina lajkovala. I sad, na primjer, kad bi ja u nekom novijem videu tražio toliko, to sigurno ne bi bilo moguće zašto je za moj kanal dovoljno da imam 2, 3, 4, 5 je onako već mnogo hiljada lajkova. Uglavnom, ja volim prosto dugačku kosu i meni sad ne može neka budala da mi kaže: ej, volim da te gledam, ali glup si, ošišaj se. Nek onda prosto, kakve ima veze kakav sam ja ako ti mene voliš da gledaš. Nek ide ne gleda neko ko ima lepu kosu, evo meni je ova lepa kosa, ja prosto volim da imam ovakvu kosu i to je to. To mi onako stvarno nije uopšte jasno zašto, na primjer, ako ti se neko ne sviđa zbog nečeg i nečeg, zašto ti njega gledaš? Meni neko sad dođe dislajkuje mi video, meni tu uopšte nije problem, ja dobijem jedan pregled. Mislim, od pregleda se zarađuje kontakt i onda ja od tih para mogu da kupim novu opremu, novo. Onda ću imati samo bolje i bolje videe. Samo troši svoje vreme, a meni pomaže. Sad se vratimo na temu, ovo nije video lajkova i dislajkova, nego o tome o mojoj kosi. Zašto ja imam dugačku kosu? Uglavnom, na nekim mojim starim slikama može se vidjeti da sam voleo dugačku kosu, imao sam dugačku kosu stvarno dugo. Evo ja, na primjer, ovu kosu puštam negde od, ja mislim da je avgusta prošle godine, nisam se nijednom šišao. Uglavnom, sad ću vam reći zašto nosim kačkete u videima. Na početku dok sam snimao, mislio sam da se ljudima prosto neće svidjeti kako ja izgledam, tačnije moja kosa, i da će tu nastati ti hejtovi. I zato sam ja počeo od početka da nosim kačket. I taj kačket nekako je meni ušao ovako nekako u svakodnevnicu, da kad snimam da trebam da stavim kačket iz nekog razloga. I to prosto se nastavljalo i nastavljalo i nastavljalo i sam je bukvalno ušao u novi. Evo, kačket stoji na stolu, ja uzmem kačket, stavim ga na glavu, stavim lepo sve, uključim kameru i snimam se. Ja sam sad prosto za sve vas koji ste mislili da ću se šišati na tom videu, uopšte nisam imao ni nameru, taj sam prosto, taj sam like goal prosto rekao da vidim da li ti ljudi uopšte žele da se ja šišam. I kontao sam da po komentarima onako, evo ti like, ali ne želim da se šišaš. I zato ja u zadnje vreme i na Instagramu dok lajvojam bla bla bla, ne odgovaram na te komentare kad će se šišati bla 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 bla. Tako eto, nadam se da je sad sve jasno, nadam se da je sad sve okej. Ko bude pitao nekad za moju kosu nešto, samo pošaljite ovaj video, prosto ja volim dugu kosu i meni prosto neko ne može da kaže: ošišaj se. Dakle, ljudi, to je bilo to i mi se vidimo u sljedećem klipu. Peace!